Dobar dan gledaocima MIS televizije. Ja sam Slavica Ristić, organizator MIS Srpske dijaspore u Australiji. Želim da vas obavestim da je 22. februara od 7 uveče izbor najlepše devojke u Australiji. Koristim ovu priliku da vas sve pozovem, a isto tako i da devojke pozovem da se još uvek prijave za izbor koji će se održati, kao što sam rekla, u Boneringu. Želim da vam predstavim specijalne gošće koje su došle za tu priliku. To su Vesna Jugović, ekskluzivni novinar i direktor MIS kompanije, i Milica Vukliš, aktuelna MIS Srbije za 2013. godinu. One su već nekoliko dana u Sidneju i imali smo radnu posetu u konzulatu. Zaista nam je zadovoljstvo što smo se našli u Australiji i što ćemo izabrati najlepšu Srpkinju naše dijaspore u Australiji. Došli smo pre neki dan i već polako ulazimo u neki smisao svega toga i u vrednost koja je zaista nesumnjiva. MIS Srbije, Srpske dijaspore u Australiji, će kao pobednica dobiti pre svega jednu izuzetnu nagradu. Dobit će stipendiju za četvorogodišnje studije na fakultetu RMB u Beogradu u narednom periodu od 4 godine, znači ona će studirati i imaće to besplatno. Drugo, ona automatski ulazi u final MIS Srbije 2014. i onda može da postane i zvanična MIS Srbije, a onda i zvanična MIS sveta. To je jedan oficijalni put, jer naša kompanija već 18 godina ima sve licence vezano za izbor najlepše naše državljanke u Srbiji i u Crnoj Gori. Ono što bih htjela da kažem, da sam zadovoljna što je Milica došla sa mnom, jer Milica je jedan uzor i jedan apsolutno ambasador srpske lepote. Smisao te uloge MIS je dvostruki. Najpre, unutar našeg korpusa srpskoga, MIS Srbije mora da ima nešto što se zove uzor za sve devojke koje u stvari posmatraju taj izbor. Ona mora biti iz dobre kuće, lepo vaspitana, mora imati jedno fino obrazovanje, govoriti engleski jezik i biti u stvari sve ono što jeste naša Milica Vukliš. A što se tiče nastupa u svetu koje MIS Srbije mora da ima, to je osobina da ona u stvari jeste jedna vrsta diplomate i ona mora da govori najlepše o našoj zemlji, da izvuče one najvrednije stvari vezano za našu zemlju, našu istoriju, našu tradiciju. Tako da opet Milica Vukliš zaslužuje tu pažnju i ona jeste i ta vrsta ambasadora. I naravno buduća Srpkinja dolazi na pripreme, MIS Srpske dijaspore u Australiji dolazi na pripreme tronedeljne, besplatne za nju. Pripreme u Beograd, ići ćemo u Grčku 2 nedelje, to su sve najvredniji hoteli, 5 zvezdica i više. To je jedna ekipa koja u stvari uči devojke mnogim stvarima. Znači, tu su ljudi koji su s televizije, tu su stilisti, tu su šmikeri, tu su profesori retorike, znači govorništva. Učimo, dakle, devojke jedan paket brzog obrazovanja, čak i iz istorije, iz književnosti, iz filozofije. Mislim da je to nešto vredno i da buduća MIS Srpske dijaspore Australije zaista može u svom životu da prosperira. Dobar dan, moje ime je Milica Vukliš, ja sam zvanična MIS Srbije 2013. godine i predstavljaću Srbiju na takmičenju za MIS sveta 2014. godine u Londonu. Ove godine smo došle u Australiju da držimo izbor za MIS dijaspore Srbije i ta devojka će imati priliku da učestvuje na izboru za MIS Srbije 22. februara u Srpskom centru Bonering. Pozvala bi sve devojke da se prijave, da učestvuju na ovom takmičenju, pošto mogu, kao što je Vesta rekla, da dobiju i stipendiju i da proputuju puno, a u krajem slučaju da pobede, upoznaće nove prijatelje, upoznaće neke bitne ljude, što je veoma lepo i jedno divno iskustvo. Ja ću biti tu za sve devojke da pomognem šta nije jasno, da pritrčim u pomoć. I takođe pozvala bi naše ljude da dođu, da obeleže sa nama ovaj divni event, da nas bude što više, da zajedno družimo i poznamo i da se provedemo lepo. Biramo MIS Srpske dijaspore u Australiji za 2014. Devojke, prijavite se. Možda je baš jedna od vas buduća MIS Srbije ili MIS sveta. Prijavi se, takmiči se i pobedi. Lepota je uspeh.
nazovite 0401 399 731 za detaljnija uputstva. Zapamtite 0401 399 731 ili pošaljite e-mail na missdiasporaaustralija@gmail.com. Mi proizvodimo opet.